I ćao ljudi, dobrodošli na Mi 7 kanal, moje ime je Una. Moje ime je Kristina i danas radimo za Mi 7 neki jedan video koji uopšte nismo radili. Imamo ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i petak, imamo outfite za sve te dane, tako da hajde da vidimo šta smo mi to izabrale. Imate jedan pokušaj da pogodite koja serija me inspirisala za ovaj outfit. Gleču da Emily in Paris. Šalim se, bila je slučajnost, odlepila smo na ovaj komplet ovaj. Bukvalno je bilo pozor, ko će ti pokušati? Dakle, jaknica i suknja, što mi se posebno dopada jeste print i boja. Mislim da izgleda stajliš, moćno, razigrano, efektno. Sve sam se kombinovala sa svojom rolkom. Mislim da ovo beško sta boje ide top, zlata nakit, kao i moje nove martinke. Uuu! Čekaj. Da, ne čuješ se ništa, ali sam te snimila celu i prelepo izgleda. A da, htjela sam da kažem da s ovim martinkama nekako izgledam još vitkije i više. Zato što imaju tako debeli ljudi, onda sam bila u fazonu, da li ovo treba da kupi, kao da li ovo dobro ili nije dobro, ako nisam bila sigurna. Ali na kraju sam odlučila da ne kupim Ellen, da se vratimo na pojentu priče. Mi smo u Pull & Bear-u i ovo je na sniženju. Ja razmišljam da li sebi da ga uzmem zato što je prelep. Vidjet ćemo. Znate što je način svega? Što ja vam stalno pokazujem ove kompletiće, jer nisam sebi kupila jedan ovakav i mislim da je to jako velika greška koju ću da rešim kada budu bio crni petak. Tako da, danas ovdje imamo skroz jednu onako, da kažemo, kao casual varijantu, ali okej, ja i ja sam ukombinovala na starke, starke su moje i to može izgledati ovako ako želite da bude dopušteno. Međutim, ako želite ovu kombinaciju da podignete na neki viši nivo, da to bude malo ozbiljnije, samo napred dole sa štiklama nekim, ja mislim da bi to izgledalo fenomenalno. Šta bi ja još ovdje dodala? Dodala bi neki zlatni nakit, recimo neke upečatljive minđuše i samim tim ovo postaje onako skroz elegantno. Mislim da podsvesno patiš što nemaš taj komplet, zato uvek je. Ne, ja nisam ovo prestati da pokazujem očigledno dok ga ja ne kupim. Tako da, znači idemo da tražimo kiki jedna pantalonice i jedan topić. Dobro, iskreno ono što bi sebi kupila bilo bi nešto što je malo duže da mogu da ga obučem, jer ovo nije baš sad zahvalno za period koji dolazi, bit će nam malo hladno. Koji je već došao. Bukvalno šta bi ti baba sad rekla da te vidi. Ubila bi me bukvalno i dala bi mi tanjer sutra. Utorkom želim da budem braca Lucka. Bukvalno kako sam ovako izašla i stala pred ovo gledalo, bila sam u zonu. Zvara sam braca Lucka. Zašto? Zato što sam izabrala ove pantalone za koje mi je poludao, mislim, čitav svet i nama je stiglo jedno 20 poruka u inboxu po zonu, ove pantalone, znate li gde mogu da se nabave ovo, ono, ja iskreno tad nisam imala pojma osim da ih imamo u Zari, ali evo da znate da ih imate i u Pull & Bear-u. Džemper je šaren, onako, ima mnogo lepe boje i mislim da se savršeno slaže uz Texas. Ne znam koliko bi bilo koja druga boja pantalona ili suknja doprinela da ovo izgleda ovako kao cool, opušteno, casual. Jao bi, zamisli, ma šta bele, zamisli zeleno, narandžasto, bilo koja boja s ove palete, to bi bilo ludilo. Ali generalno ja ne volim farmerke zato što mi nekako uz sve kombinacije bude, ali uz ovo mi jede baš lijepo. Jest. I na nogama opet moje martinke koje je duplo čine da izgleda kao brat Lucka, tako da ljudi, to vam je to. Savršeno. Evo kako da razbijete ove tmurne dane. Da. Danas imamo nešto za onako ok, malo starije devojke za svaki dan. Ja inače pokušavam sad kroz ovaj video da vam kao sve pomalo pretočim, da svakoga ima po nešto. Tako da ovo bi definitivno bilo za nekoga, da kažemo, mojih godina. Može naravno i starije i mlađe, kako se ko osjeća, tako i nek se oblačim. Ali zašto sam rekla malo starije? Zato što ipak ovdje imamo neke čizmice na štiklu, koje realno daju neku zbiljnost onako malo ovoj kombinaciji. Iako ova kombinacija može da bude i potpuno casual, recimo da ovo ukombinujete, sad ću da vam pokažem. Znači zamislite ovaj džemperić i ovo recimo sa stakama, koje sam nosila u prošlom ovom. Ili ih recimo zamislite sa koleđicama koje inače imam isto ovakav džemper, imam isto ovakve farmerke i to je moja omiljena kombinacija da me nije sramota, ja bi to nosila svaki dan, ne bi ga skinula nikad u životu jer najomiljenija boja mi je plava, tako da kombinacija plave i plave mi je ludilo, posla plave je tu bela, tako da ovo je moja životna kombinacija, pokvalno.
Uzela sam ovu trbičicu koju bi realno ja skratila da bude ovako jer je mnogo veći fazon. Ali, da, vidite svakako poentu. That's it, guys. Nekako, kada dođu ovi hladni dani, svi nekako oblačimo pantalone, ali kada želim onako baš da izgledam sređenije, kao da sam se malo potrudila, ja volim da obučem suknju. Iako je ova outfit za svaki dan onako dosta je udoban i stvarno se lepo osjećam u njemu, kao je neki hippie možda malo, ali mislim da je skroz cool. Suknja je asimetrična, inače ja obožavam ove kardigane, a ova je vrlo, vrlo mekan. I ispred imamo klasičnu crnu majicu, moje martinke i to vam je to. Završili smo sa današnjim danom. Dakle, ovdje sad imamo jedan totalno onako damski outfit, onako malo parišir-šik. Odnosno, opet sam u svim bojama kafe koja može da nas zadesi. Ali, šta je bila fora? Htela sam ja da ubacim neku haljinu, odnosno da to ne bude samo pantalone. Tako da, fora sad s ovim, nešto sam mislila da će ovo ići preko polana, ali nije išlo, a meni je i ovako cool. U suštini, vi možete da uzmete dole neke, recimo ovako, deblje čarapice, a ovdje ispod imate najlonke, niko bukvalno neće ni znati da ste imali kao ispod toga čarape, nije vam hladno jer ovaj prorez je realno mali. Na sve to sam dodala bundu, zato što je mnogo lepše izgleda kada je ovakav outfit slojevit, nego da je vidite ovako basic, bukvalno. Ali recimo ovo može isto da prođe što da ok, kao što je Una rekla, da smo gledala da ovdje svakog imate po nešto, ovo je za neke devojke koje vole da se onako obuku malo zbiljnije, poslovno i tako dalje, žene, naravno. Ali sam ja nekako gledala da mu dam taj neki cool moment, da ne bude previše ozbiljno. E sada, kao što vidite, gore imam sako koji je kraći, mislim da je to cool varijanta, zato što onako više su nam dosadili oni klasični sakoji, tako da mislim da ova kraća varijanta top fora. Potom imamo pantalone koje su dubokog struka i ja sam ih namjerno upasala u čizme. Tako bih ja to dobila još neki cool moment, mada moram priznati nije ispalo najsjajnije, čizme su prelepe, ali za ove pantalone ne idu idealno. I torbice. I ljudi, to bi bilo za... Ajde probamo zajedno u isto vrijeme, mislim da bismo uspjele. Ajde. 3, 4, sad. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadamo se da vam se svidio. Ne, pa imamo pesmicu, Kiki. Ne, nismo uspjeli. Ajde. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadamo se da vam se svidio. Ajde. I ljudi, aj, 3, 4, 7. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Mi se nadamo da vam se svidio. Kod dva Teletubbiesa. Ok, shvatili ste poentu. Ne, veri se toliko, da se čujemo. Kome čujemo? Publika. Pa, zato jesu publika. Da, da, da! Ok, prsle smo, definitivno. Ok, ajmo se ozbiljimo. To bi bilo to za ovaj video, mi se stvarno nadamo da vam se svidio. Pa idemo se već u sljedeće, bilimo spuno i samo. A do tada! Nisi pala? Nisi. Dobro, sako ja vidim. Ovdje možete pogledati preporučeni video, ovdje možete pogledati posljednji video, a ovdje možete da se subscribe-ujete. Tako. Tako. Ćao! Tako, ćao!